ti ljubim sne ne oči da te milujem. Doći ću ti ja u san, svaku noć, svaki dan, samo da te milujem, da ti ljubim sne ne oči da te milujem. Zajdi, zajdi, jasno, zajdi, pomrači se, a i ti, jasna. Noć već je prošla, vreme da se smije, srce još je budno, davnu želju krije. Hej, kad čekam pori, zašto duša ne dođe, da me dadi svoje srbo. More soda na bardago, more soko pije vod. Ja, ja, ja ne leko tvojagne. Oprosti Bože sve naše grehove, u naš tom daru i kćeri i sinove. Kod god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Kod da mi otme iz moje duše Kosovo. Kod god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Kod da mi otme iz moje duše Kosovo. Dame i gospodo, Tijana Dapčević, Zorana Pavić, dobar dan, devojke. Ostanite tu sa nama, nešto Ćao, kasnije devojke. Stiže vaš kolega Alen Islamović, ali... Tako je, počela nova sezona serije Močvara, stiže nam glumac Nenad Stojmenović i momak za koga kažu da je ukrao šou u finalu pesme za Euroviziju, da, ja Filip Bulatović. Ja mogu da poručim svima šta biste dali da ste na mom mestu. Gledamo reklame. No. Dobar dan, devojke, dobrodošle. A Tijana je nedeljama već ovdje. Baš čudno, jel da? O, dobar dan! Zorana, pa evo stigla. Što se ne javite, pomoću? Da, da. Opa, malu digresiju. Znaš da Nada Topčak iz Zašara, to je presimpatično. Njegovi biberi su pobedili. A biberi, jes, gledala A i mi smo bili biberi. Hvala ti. Čestitam, ono, dragih ljudi tamo, da. Što se tiče vesele devojačke večeri, moja sestrot, mi našu podršku zdušnu, sve to gori. Mislim, mi smo vesele devojke. Kažem da si pokušala 21 puta. I onda ti je stigla poruka nazad, Zorana, ne možeš više. Glasala sam i sa fiksnog. Tačka.com je zadužena da pomene pregršt gradova u kojima ćemo biti u aprilu. God smo bili, toliko je to jedna divna energija koju razmenjujemo s publikom. Stalno hejtuje, ali toliko ima zaista... Moj lik te hejtuje. Za one koji su se kasnije uključili. Ja želim da podelim sa vama, pa će Tijana gradove da pomene. Vi ste Oskarovke, gospodje. Da kažemo i da smo bili u Knjaževcu, Smederevu, Negotinu, Bogu. Vi ste uzduž i popreko po Srbiji. Znaš, kod nas pamti, ovo je deo koji pamti. A da. A mi smo
Vi ste Bibe. Podršku, uradili smo taj jedan džingl, umetnica mora biti zdrava. Ne znam koliko mi tu delujemo zdravo. Ali pričamo o tome da često ideš na Kosovo, donela si... Vi ste to uvek podržali i puno vam hvala. I prošli put sam pomenula sve divne muzičare koji su doprinuli. Oduzimam vreme, Dejan Aksić kao autor, kompletni autor numere koji je radio spot, Gazimestan, Gračanica. Divan, izvoli. Da se opet vratim, mene čekam. A te, mili svete crveni, molim se, samo mi ne uveni. Crveni, molim se, samo mi ne uveni. Pivao, koga si svojim laticama skrivao, znam da to nisam ja. Lete crveni, molim se, samo mi ne uveni, sad suđe ga i čekaj me. Ja opet budem kraj tebe, Božura, ti.